Iz budžeta Fonda za razvoj poljoprivrede od 47 miliona dinara izdvojenih za subvencije za poljoprivredne proizvođače potrošeno je 46 miliona. Ostao nam je još 1 milion i koristimo ovu priliku da obavestim registrovana poljoprivredna gazdinstva i one koji žele da nešto kupuju u narednom periodu, da pre ulaganja i pre kupovine obavezno konsultuju kolege iz Odeljenja za poljoprivredu da li još uvek ima para i koliko ima para, jer da se ne bi dogodilo da oni imaju investiciju, a mi nemamo sredstava u fondu, posle probijanja cifre, mi nećemo moći njima da refundiramo nazad novac. Korisnici su najčešće podnosili zahteve za dobijanje subvencije za zamenu poljoprivredne mehanizacije, kupovinu priplodnih grla i pčelarstvo, a najviše novca uloženo u voćarsku proizvodnju i za kupovinu sistema za navodnjavanje. Najviše zainteresovanih korisnika je bilo u voćarskoj proizvodnji i za kupovinu sistema za navodnjavanje, što je veoma dobro. U ovako sušnoj godini se pokazalo da pomoć lokalne samouprave i tekako dobro dođe. Interesovanje proizvođača za osiguranje useva, zasada i životinja Popović ocenjuje nedovoljnim. Prilikom prve vremenske nepogode proizvođači traže pomoć, a zaboravljaju pri tome da lokalna samouprava, to je gradska uprava, nije mesto gde treba da traže pomoć i naknadu za štetu koja je nastala njihovim usevima, već za to postoje osiguravajuće kuće. U budžetu grada Pirota za ovu godinu namenjeno je 58 miliona dinara za Fond za razvoj poljoprivrede.